Malo smo gubili. Malo ste ga više ubili, brate, bravo. A je, sad ćemo da raninemo jednu bazu, može? Koju? Ček samo da im nešto. Ajde. Dobra fora. Čemo obojca, šta ćemo? Ne, da smo skunili. Ajde, idemo. Ček skunili. Strength. Bone. Šta još? Uzmi bone, strength i još, ne znam. Uzao sam to. Šta je hateful effect stealer? To je da klikne šestni klik i stealat će njegove efekte i daće tebi. Anti-trap weekend. Tako da koga depla ili tako nešto, razumeš. Ajde. Ajde, uđi. Shiftom, brate. Ajde, to. Da si ga bonao? Nisam, pusti ga da dođe da ode u drop down. Slušaj, znaš šta će odrediti, imaš ovo tu, ovaj stick? Imam, evo ga. Imaš, OP switch stick. Da, da. Ode up, ja ću da mu web gunam drop down, a ti OP switch sticka i on će da gleda up. A ne, on ima dva drop downa. Da. Kidara, brate. Ja, on se ovdje pinspo. O, loše. Dara, evo ga. A, loše, brate, ovo je neki znojevi trapper. Aha. Uuu, brate! Imaš taj klik napolje. Ajde mu stavimo... Beacon. A, ako ga bunamo, on će ovdje ovdje. A, ovaj tu lik, ono, nema život, 100%, ja ti govorim. A da mu se pela nekog unutra. E, kurac, ne radi pela. Kuručina. Uuu, ovaj je mnogo znojev, brate. A ja ću ga udaram ovdje da mu spamujem Billbone. A vidi ga gore! Jesi ga hitao? Jesam jednom, dva put. Iš treći put i onda će da bude ovaj kurac. Da. Efektom. Paš, ovdje tu će da bude. Ili su? Ajde ti ga udari. Ajde. Ovaj mu možda priča gdje smo. Evo ga ovdje ruši. Evo ga tu ruši. Au, brate. Koji ti imaš rank? High roller? Da, on je top. O, Rich Boy, brate. Rich Boy problems. Brate, šta radi ovaj dečko? Eto. Ajde, brate, mili on. Brate, nije, ne normalno. I ti onda mu tajmamo kad sruši, brate, pa da stavimo anti-trap beacon. To je mnogo teško. Ma ne, bre, sad ćemo da ga vunemo prelagano. Sad će da otvori ovaj tu blok. Ili neće, jer je virdo. Gledaj, evo ga gore, brate. Smorač, najveći smorač, 100%. Uuu, brate, koliko je ovaj snove, brate! Šta se dešava ovde? Molite. Pa, nisam vidio sam najavijeg, majke mi ti kaže. Pa, ni ja, brate. Pelan, pa, ne, pušćite dole. Brate, ako nas trepa, bojicu. On sad ima drop down, hidera. Ako nas trepa, bojicu. Prošli, svičat ću ga ovdje tu, u ovu tu eriju, ti moraš da ga... Dobre, ja ću ga bom, lagano. Samo ono. Ali možete, vjerojatno će skočiti dole, bonan. Ali da skačem po njega, bonan. Kad je on bonan. Nemoj da skačiš, samo ako je lov. Brate, ne mogu da verujem. Eto ga desno. Vidi ga. Ovo je tu, jesu da ga vi od mene kad trepam. Vidim, brate. Tajfel, našli smo najznojavijih trepera. Da, ovo je najznojaviji treper svih vremena, brate. Ovo je nemoguće, brate. Pogledaj ti ovog lika. Ja ne znam šta da radimo, Haxe. Jedino da stavimo anti-trepa da ga zebemo kad stavi blok, da ne može da ga vrati. Sad sam mogu da stavim. A otići će dole u drop down. Da, jebi ga. Slušaj, ja imam ninja star. I? Moramo nekog da ga zebemo. Da mi lik nešto, minion je mi dao. Sad ti je dao. Izgleda mi da mi minion. To je dobro, to je onaj mizoid, znaš. Evo, stavio sam ih. Pa što si ih stavio sad? Pa ne znam, kad sam trebao? A treba kad si u line ili tako nešto, da on ne može place blokove. Ma ne znam bre, a to bre, brate. Logo drop down, ko mi kaže to? Što ti kaže? Imamo 4 lika ispred ovoga. I to druga fakcija.
Ovaj pokušao da ga switchaju, problem. Aj mi da odemo, aj ja pum. E, to može. Ha! Dobro. Noob. Pazi hitit. Ako ti hita možda mu se ninja staraš. Eto ga hitat. Ninja stari mu se. Jo, dolaz! Znaš što kao, ti se je pomoj, ajde. Aj. Ne mogu da verujem da mi je hitao, brate. Moram da ga bomaš, ajde. Trepa me. Nije, pa veli sam. Beže, ovdje ću plesiti beacon. Ha? Kad srušim? Samo da ga vidim. Ne be, ovog ovdje be. Kak se? Sanim, sanim, sanim. Zakasni si. Prigrižat ću mu se, stvarno ti kažem sad. Ću me stavim biti. Oj, tu nema, nema drugara u školi, 100%. Sad ću ja da mu... Ne, ne možemo da koristimo beacon 2,5 minuta. Pazi, pazi, ovdje tu, nemoj da odeš dole, nemoj da odeš dole. Si ti dole? Umrećeš, da, ali ovaj, ja stavim arpotak do lagano. Ovaj lik je mnogo znao, previše znao kak se. Bonaj ga, mora da ga voliš. Ako odeš dole mrtav si, mora da perlam se, zvoliš. Dobro. Koristi neki trap koji ti nisi vidio u životu. Stvarno? Hitan jednom? Novi trap. Možda se perlaš ovdje tu dole, gled. Tu perli se. Ne može, brate, evo. Eto, dobro. Brate, šta je ovaj server? Dobar je server. Ma, Viper je kurac, užasan je, brate. Ma, ne mene pa nećeš, ajde. Možda se taj morpaš njim. Mogu, a? Uzmi, uradi, ajde. Aj, i bono ga. Aj, pa ne možda ga bonoš odmah. JAO! Parci ga kipaj. Uooo, kakav uspeh, brate. Wow, uspeh na Viperu kad hitaš playera, brate. A, krećem da hejtam Viper, ovo je toksično, brate. A, brate. Krećem se nerviram. Gotovo. Ne, nemoj. Bonan je. Kill ću ga. Skočio sam u drop down, boli me kurac. Hoće, idem s tobom dole. Idem s tobom dole. Skači. Dolazi. Ne stavije, alo, ne stavio li kod jednom. Gaj. Bonusam ga. Sad je naš šans, ajde. Streng 2 sam dao. Bravo. Ja ga webgunam ga, stani. Samo da dobim priliku. Ovdje tu sam ga webgunao sam ga. Hite ga ka webgunu. Mora da ga bonuš, si ga bonu? Nemam, bonusam ga već, ješ, malo pre. Imam anta, treba biti, kurac, 5 sekunde. Polo rage. Ne dam mu duđu, uopšte mu ne dam duđu, u fence gate. Ode, zajeba nas. Ne, imam ninja star. Slušaj, perli se ovdje tu ovu vodu i kad te hita im izo i daj, vidi ovu tu vodu. Dobro. Moraš da se perlaš u vodu. Kako to da uradim, brate, to ne moguće. Pa perlaj se, brate, u vodu. Nema šanca, evo ga. Nisi trebao još, ne već. I šta da koristim? Mi izo i daj, ali ne još. Nemam. I je Maja Vlolic Alex, brate. Pa to je to. Šta to radi? Ako si u vodi, ninja star. Vodnjeni ninja star. Aaaa. Pa kurac. Failed to use teleportation, aj, there's no last hit. Pa nije last hit, morao da zadnjih 10 sekundi, zato sam ti rekao da se ne pula. Aaaa, okej, srušio mi vodu. I to ima, a? Srušio. Au. Ništa, ja se ninja staram, ti se prvo gličaj ovdje tu levo kad budeš mogo. Čekaj, aj vaši. Aj, ti se peli tu, opet u blok, ja sam se ninja staro s njim. Stavio sam mu beacon, ne možda gradi. Otišem gore. Au. Ne mogu se bilo glitchan, brate, nema šanca. Prvo glitchan, ne bilo glitchan. Pa to prvo glitchan, sti kurac. Joj, neko mi sad zvoni na vrata! Ej, jebi ga! Stani, sad ću da... Evo ga, skočio je dole. Skočio je dole, brate. Jao, brate, ovo je najgori trap u svom životu. Evo, kunim ti se, brate, ovo je nemoguće. Evo me. Ma ako brate, ali ja ne znam šta da radim ovdje brate, ja ne znam, ja ovaj me... Molim? Ali ste tamo često, ne?
Pa se onda taj morpaj kad dođe na tvoje mjesto to. Nisam uspio. Reci ovaj kad ode od tebe, da krene po meni. Reci kad to uvijek. Da mogu ja da... Brate, ne mogu nečim da se potam, brate. Ovo je toksično.